A sada uključujemo našeg reportera Milana Boškovića koji je malo čas pratio preskonferenciju porodice Đoković. Milane, da li je ovim stavljena tačka na sve neizvesnosti oko nastupa Novaka Đokovića na Australijan Openu? Ann-Marie, to je pitanje koje sam postavio i članovima porodice Đokovića na koje nisam dobio konkretan odgovor. Oni ističu da je pravda zadovoljena, čuli smo i njihove izjave, videli smo i Novaka Đokovića na centralnom terenu Melbourne Parka kako je počeo aktivno da se priprema za odbranu titule, ali u ovom roller coasteru, u ovoj sagi, u ovoj sapunici na kraju u što se pretvorilo sve ovo što smo pratili prethodnih 6 dana, sve je nekako neizvesno i ti vele obrti su mogući. Toliko je bilo kontradiktornih informacija tokom današnjeg dana. Jedno od njih je bila da će se sam Novak Đoković obratiti prisutnim novinarima ovde u restoranu Novak u Beogradu, a njih je bilo zaista pa na stotine. Mislim da nikada u ovoj dugogodišnjoj novinarskoj karijeri nisam vidio toliko kamera na jednom mestu. Zaista ovo je jedan globalni svetski događaj koji je iz ugla porodice Đoković završen na najbolji mogući način uz ogromnu zahvalnost sudiji Keliju koji je, mislim, trenutno jedna od najpopularnijih osoba ovde u Srbiji s obzirom da je presudio Novakovu korist. Ali od početka tog suđenja bilo je jasno da su Novakovi argumenti neoborivi, odnosno da je on ispunio formalno pravno stvari koje su se od njega tražile. Čitav problem nastoje na samoj granici, kako je Đoković istakao u tom razgovoru sa pograničnom policijom, gde je potom uključeno nekoliko ljudi, gde Đoković nije imao pravo odmah na advokata, gde su mu oduzete stvari, gde se prema njemu nije postupalo na odgovarajući način i onda je sve to pokrenulo na kraju sumnju ili šta već od strane australijskih vlasti koje su poništile njegovu vizu. Đoković je odbio to da potpiše, žalio se i danas smo dobili epilog. Rekoh, porodica Đoković slavi pobedu posle, kako ističu, neprespavane noći, ali pobedu koja još uvek nije izvesna s obzirom da izvršna vlast u Australiji, odnosno u ovom slučaju njihov ministar za imigraciju, može, to je Alex Hawke, može da poništi ovu odluku i da ponovo poništi Đokoviću u vizu, odnosno najbolji tenisar sveta bude deportovan iz Australije. To što je Đoković na centralnom terenu mnogo toga govori, ali kažem, toliko je bilo obrta u čitavoj ovoj priči u prethodnih 5 dana da je sve moguće, odnosno da ništa nije nemoguće. Đoković se sprema za odbranu titule, porodica, kažem, je zahvalna gospodinu Kelly u australijskom sudiji. Oni kažu da vole Australiju, da narod ovde voli Australiju, da je ovo sve bilo političko pitanje i da Novaka ništa neće sprečiti da osvoji još neku Grand Slam titulu, a veliki optimista bio njegov otac Srđan, koji je rekao da posle svega što mu se desilo, Novak neće osvojiti još jednu koliko mu je potrebno za rekord da prestigne Nadala i Federa, već još 10 Grand Slam titula. Puno ti hvala, Milane, na ovom uključenju. Bio je to Milan Bošković uživo iz Beograda.